Pod neće stavit čuli pod kolonija lokruma i Lukša Obradović. Kako će staviti, ne znam. Evo ti možeš radi, hitaj Lucu i mene svih. Jer snima. Ne, snima ti sad, samo hitaj, evo ti gleda. Samo nama ništa dira neću. Postavke, samo šiša. Samo šiša, i kad neću. Hoće završiti, ja ću ti reći kako ćeš. Ovo je fiskalna. Možeš jedno 5 minuta, 6, a poslije ćemo možemo i srpati. Da se znamo, ne možemo, mi smo umjetnici. A mi smo umjetnici, što ću sad? Ovo je sve naprodano, morat ću. Evo. A moram ću ne prvu vanju. Samo ti je snima, slobodno. To je gospara Damira tamo uhvati. E. Pa ćete naći na YouTube. Čije su ovo burse? To je sve moje. Aha. Sve, to moje stan. Ja ću se ovo cijela preseliti, samo moram zajedno sve preseliti. Tijena, pogledaj ovu konturu, art kontura, ovo sam uzao, ovo 90 kuna. Čekaj da ja, kuna. Da tu stan, pa da me može Ivona svi i da ideća. Evo, da je kovo. Čekaj, malo ćemo staviti na iPhone-u. Pokaži uzmi ruku, ovo ću staviti ruku. Lucu, Lucu, hitaj. Ja tamo da vam svi učini postavke, ja sam više naviku. I neka vam stavim na password box, besplatan. I ođe, na crvenu, An. Ajmo stiskamo. Ajde, gledaj, Ivanu trebamo paro. Bogata, štanda, čovječe. Aman, Ano, to ide. Lile, štand. Samo kasno, samo kasno. Lile, ćeš mi da zahtjev, ti si zaboravila. Lile, zaboravila, da mi zahtjev. Pa ja, nisi dala, nisam dobio nikakvih kratiri. Ma ništa, ti si, ja sam ti rekao da uđeš na postavke, će onaj pune. Ma kako sam slatka. Sad sam primjenio cover ti je. Ma kako sam slatka. Ono pile, što se po novom bojena protosili. Ovo sam rekao, ovo da predstaviti, mislim da je ovaj, ja sam ovaj slike sa lopom. Pa sad to je nešto najesem. Gori na vrata, od Lovrijenca je sliku ona. Gori. Ako se. A ne, pa da posjećam ga. Ali jesam li poslala? Ma ne sam, pa ja kad nisam. Nego na onoga kune je, tu sam. Ono više ne kune, reći, jo, to moram zapamti kune. Kune, R, A, B, B, I, T, R, studio. Tako ima 33 zapisa na YouTube. Na krivo sam mjesto onaj poslala. Zato što sam ja već... Idete ča. E, hvala. Adio vam. Hvala, doviđenja. A to je zato, sam i ja. A sve ovo rap, ovo klapa, rapa. Higijena. Klapa, rapa. Ide nije vas srca, jasno. Da, sve ođe igram snimanje. Ajde, Luči. Sluča! Ovo je vrijeme za ljudi. A vidi, ođe Pariza, gledaj ovo. A vidi ove, ovo je Fran. Ovo je... Eto, da stavite. Može se, ko se... Dok ćemo mi stavati na loku? Kako hoćeš, Luči. A ne, popodne. A, Tibore, prolistaj ovo, Tibore. Prolistaj ovo fotografiju, ođe, molim te. Kažem, ja sam stavila jedan kamen i sad ću lijepo napisat, gore učini tipke. Lukša, već ti je prošlo 3 minuta, aj počni crta, Lukša. Koliko, 3 minuta, ajde, mogu izdržati do 17 minuta. Vodić, ja ću ovdje napad, mogu se isportat, ajde. Vodi. Ovo sam ti sve morao plaći, angažira mešta, razumiješ? Ja ću vam gledat. Neću mi je. Sada što imam radi, možda ovako brzira nešto. Na brzinu. Mada ćemo ostaviti senje. Makni se Tibore, makni mi se. Makni mi se Tibore. Ovo će vam sad malo u nos ukrati. Makni mi se bre, tu malo sam nisam ubila preko tebe. A čeka, ovo će biti senjanet moj. Znaš što sam je grubo radio akrilik, ali ja kombinujem. Sa čime to pospričaš?
sad ću na brzinu uzati malo neba i par sjene i stablo i eto. Jeli, može do 17 minuta, jel tako? San Marko. I moji. A ne to znam. Sam uzim, imam ti spreva i strošilo se na kaneli, dao sam badava, razumijem. A zašto je ovo? A to je sprej obični. Aha, da, manj, da lakše... Ma možeš ovdje kombinirati sprej, ja ti to sve eksperimentiram. Jer počinješ? Samo ti snimaj ovaj. Gdje ćeš Lila, gdje vježiš? Ja, na brzinu, a nekad na brzinu pa ispadne dobro. Kako, pokažiš jedno, molim te. Vidiš Ivan, ti boreš da vam veliko rodi. Ne znam sam, ovo ti ajde, nisam ni radio, nego sam pospremao malo. Nisam se, treba bi svaki dan radi, nama je sad svi to vrat. To akrilik. A bilo, ej, akrilik, nasprej, ma ja ti tu se igram, pa što. Bilo da bilo. Znaš što, toliko sam, nekak, u krajnosti, možeš? Zeleno. Evo, meni je hladovina, još uvijek. Imam zeleno, govorim, mater, nema nosa sve. Nisam ništa nije za ovdje, vidiš, nema zeleno sve. Ima li ko kakve zelene boje? Tibor je pojno, samo pastelu. Imaš li zelene boje, Tibore? Imam pastelu. Ma ne, daj pastelu, ajde, nema. Imam zeleno, dobro, mogu se igrati s ovim, ajde. Koliko je? 7 minuta ti je prošlo. Ne, dobro, može još raditi. Toliko. Dobro, nema ću, ali... To mi ti bude. Može. Ajde, reći ćeš kako je. Ajde, mi treba bijele još, znaš, kad izgubiš bijele, onda se moraš vratiti na bijelu da... da da svjetlo slici. Ništa, ja sam rekao zamrčit ću pa sve. Ja se jedna se... Ono govori, ma ne, da se boje miješaju na... Evo vidi, vele. Da se boje miješaju na ovomu, u stvari na... Je li tako, Ana? Da se boje miješaju ne na ovomu, ne na... Ma, individualno, eto ne. Ma ne, da se boje miješaju na, ajme meni što sam, na plot. A govori, najbolja paleta ti je, to mi je rekao Žuro Politika, najbolja paleta ti je onaj palac. Ovo je meni već slika, razumiješ? Jer, a, što misli? A, Tibore, gdje se najbolje ocijenio? Ovo dole ne bi ni dirao. Pa te još molim, te ja sam se slomio. Ali što, sad malo govori. Da sam ovo, jer ova života mi čini foto. Pa se dobili zeleno. Ma nema veze. Samo ću, to ćemo sve do kraja. Završi, razumije. Dođi malo. Mi da život, a ovo ga dole dođi. Pazi. No, ne znam, ja se zaustavim pa ćemo vidjeti. Pa ću ja radi. Možeš dorađivati poslije, ali stvarno sve ne treba. Malo nešto ovako, pa ću ja da ograničim, onda da vršim doma, razumiješ? Glavno da napravim, da ima, neku, da ima neki doživlja, razumiješ? Nije si anestezija, nije ništa, vjeti. Pala već je došla, vidi. Nešto je, a? Mene gusta, ja ne znam. Dobro, dobro. Doma,
Dobro, ne treba, ja mislim, sasvim dovoljno. Eto, tako ja završio sam. Koliko ima minuta? 10 je prošlo. Dobro. E, dovoljno, ajde. Čekaj, samo još malo gore ovo da posnijem. Malo razum, ne možeš ga razumira. Neću, nema potrebe. Dobro, ispalo je ovako. Ima ti tu WC, Lukša. Ispala si još ovdje. Ma neka. Razi drugu, pa ćemo snimiti drugu. Skica, kovar i gotovo. Dobro si uhvati lanu, gospođu Luce, sve skupa, da imamo jedan zajednički uđer. Uhvati Janu kako radi ovaj njezine. Može se okrenuti ođe, samo ne znam što ti sjena ići. Razumiješ? Uhvati, tako. Da vidiš iz blize. 10 minuta ići. Sad skoro, mama se pomakne kada snimi cijelu kako je. Ja sam to radila. Dođi uhati gospođu Lucu. Hoću, hoću. Imate li malo vode? Nisam donio, neđe sam uzelo na... Ovo je, pa ime meni. A to je moje, jeli? Koje? A to je vaše. Moje. A bravo, sam nija bio donio, ma... Baš sam zgubi dan. A viš paleta, nego ja ne radim, ima ne nađe u domi, ona Đuro politika paletu, pa ne nađe doma, ne znam što. Viš pa je bio ukao. Malo boja, samo jedan dio. To si još boja. Kako je, nije se od suši. Izgledaj se pačeš onda kad... Samo malo. Ne, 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 ovako da ostaje. Ovako da ostaje. Kako ne postane, ne diraj crno-bijela kasa. Dobro, ja što ću. Dobro, ja ću. Aj, dobro, evo, može. Bugo je zaboljati. Bravo. Je li ovdje nešto moje možda ostalo viška? Nešto... I ne znamo, mi smo se rasporedili to. Plastično, plastika. Plastika plava, 12. Koza jaja. Meni Nera kad je nosila, pola mi je ovoga... U kakvi biljani ne ovo ođe, ovo... Zelenu ovu. Malo štafel. You can have a look, ladies. Ovo je moje. Ovo je znam da sam puno bijelova imala danas. Pola pogubi. Ništa, to je samo more da je ispalo i plastične čaše. Ona je nosila odavde, sad ja ne znam gdje je. Mi smo išli vas traži, nismo na nas našli. Tamo smo još dalje. Još dalje ste pošli. Ovako sve u ovoj ravnini smo... Ništa, onda ćemo poslika kad dođete, što je gotovo. Mi smo išli pa smo se morali vratiti. Znaš, što, Nana, mi ti još nismo počeli. Mi smo ti sad pa razgovarali. Nas je Lukša potaknuo. Mi smo tu, a nego, što se toga tiče... Nemamo čemu držati vodu, razumiješ? Sam sve to. Evo ti, mi imamo ti mi. Ona bi će pogubila uspuno. Pogubila kad je hodila. Kako te volja. A, tamo lijepo gospođa gleda, svako ćemo i završiti. Samo ti snima, ja mogu. Ja mogu. Da ti igra na jubu. Samo snimu, a nije problem, samo da se vidi, da se rovati, da smaku, da ne sjedi. Mogu vas i sodi tamo, ono ti odlično, ono što se rovi. Moje jaja, ti se mogu danas imati. Što, eto, završi tamo, na, evo ja se završi. Na ovdje. Zagle su svoje, oni koji su se odvojili. Tak.
Joj. Ovo snima. Da. Da. Ne možeš da radi, tako ono. Čemo još boje, ali evo to je. Pa ćemo ovo staviti pod Uliput ili kolonija ili kako? Kolonija Uliput, da. E, Lokrum, e, dobro. To ćeš mi postaviti linki. Nema što tu nema. Tu sam navrstavio. Tibora, Lile. Te Lile. Lile je sad tako. Če Lile. Idem se ja malo kupa, nisam učinio još banju, stalno sam u pot... Ovo me gusta, vidiš, ovo je super. To je previše intimno. To ne dozvoljavamo. Ti bar, ali ovo zajedno boje ima, Marika? A možete ti poslužiti sa mojim? Znaš što ti to sve? Ti ćeš danas najviše napraviti. A viš, ovo je tronožer, sam ja imao za ribanje. Ja imam, Lila je sve ponijela, ja nisam ništa nosila. Neđe mi je tata stavio. Ja najnužnije. Ma da. Ne znam, u šufitu je neće. A vidiš, ovdje akrilike, nisam. A što Stipko nije došao? On je profesionalac, jel' on? Ko je profesionalac? Ona je Mamić. Mi smo slobodni, uzmite aparate. 16 minuta, dobro, ajde, nećemo se svađati. Ko je ono dovolj? Sad će, a hoću li snima ovo smeće, ne bi ja snimao, a, Ana, da ne bude ruglo tamo, da, da, a, samo ću potegnu jednu sliku, ovo tamo, da neću da mi vide tu, to je već contemporary art, ovo tamo, pa jes, ono tamo, pogledaj na mulu dvoli, ne, pa neću, slikat ću samo, pa ću vidjeti.